večeras pričamo o mesecu. I večeras ćemo da se bavimo temama koje uglavnom za većinu ljudi bude reaktivnost. Pričat ćemo o ranama koje nosi svaki natalni mesec. Odmah da vam kažem, jer mnogi od vas su toliko mnogo vremena izgubili proučavajući i secirajući svoju natalnu kartu, a u stvari zaboravljajući da analiza natalne karte podrazumeva u stvari pogled u srce i konekciju sa dušom i sa onim porukama koje mi ne čujemo. Tako da ti skriveni emocionalni predeli i čitav taj otpor koji nosimo da bismo se zaista iscelili, kada taj otpor da se zagledamo u sebe i osjetimo to što stvarno treba nestane, tada taj natalni mesec može da se isceli. Tako da bez obzira na aspekte koje imate, bez obzira na tranzite koje prolazite, bez obzira na znak vašeg meseca, postoje teme koje su nesvesne i koje nijedan program, nijedan aspekt, nijedan vid kalkulacije simbola neće moći da vam pokaže. Neke lekcije meseca, a to su one najvažnije lekcije meseca, se jedino uče u odnosu sa nekim i zato nešto što me razlikuje od svih drugih astrologa je to što ja gradim emocionalni odnos sa svakim mojim klijentom i zato što analize sa mnom podrazumevaju da ćemo se baviti onim što je nesvesno, a nesvesno nije nikad u natalnoj karti, nego u onoj tački gde se sve energije susreću, prepliću, raspliću i transformišu, a kao što sam rekla, nema tog programa, nema tog chat GPT-a ili aplikacije koji će to da vam analizira. Srećom ja mogu, tako da meni uvijek možete da se javite. Ali kada pričamo o mesecu koji je najnežniji deo vaše natalne karte i baš zato što je toliko nežan, većina vas uopšte ne živi svoj mesec, što je jako tužno i deprimirajuće. Jer kada ne živimo mesec, onda energija prirodno ide ka Saturnu. A Saturn je stvarnost. Saturn je forma koja je vrlo kruta i koja govori o detetu koje je moralo da nosi traume roditelja. Jer kada mesec nije mesec, nego je Saturn, onda je to jedan veliki kamen na srcu. Puno toga ne može da se vidi kroz planetu koja je u natalnoj karti. Ali puno toga može da se vidi kada se zagledamo u oči. Tako da slobodno možete ove 4 slike na naslovnoj strani za ovaj video da koristite, da gledate u moje oči i da nešto iscelite na taj način, jer energija očiju u stvari može da promeni zaista čitav vaš svet i zato sam i stavila ove 4 slike. Ali kad vi dođete na razgovor kod mene, ja jasno vidim prema vašoj energiji, iako vas tada vidim prvi put, ali ja znam da li ste to stvarno vi ili ste odavno ostavili sebe negde u nekoj staroj kući, u nekom starom odnosu. Vrlo se jasno u očima vidi da li neko jeste ili nije tu. Vrlo jasno se vidi prema pogledu da li neko može ili ne može nešto. Jer mi u stvari kroz svoje oči koje predstavljaju mesec učimo da budemo odgovorni prema onome što duša osjeća na dubokom nivou. Međutim, mnogi od vas su od malena bili u situacijama koje
su podrazumevale da su morali da brinu o roditeljima, braći i sestrama, o baki. Nisu bili spremni za to. Morali su da slušaju roditelje i njihove probleme, da budu neka vrsta savjetnika. Morali su da pomognu da se reši neki izazov, ali bili su mali i nešto se u njihovim očima slomilo. Mnogi su tada napustili sebe i taj nedostatak igre, zabave, detinjstva stvorio je duboke rane u mesecu. Znači, vi možete imati divne aspekte u natalnoj karti sa vašim mesecom i drugim planetama, ali istovremeno možete imati duboke rane, jer su sigurno bili neki tranziti i ne znači da ste ih dobro prošli. A proći dobro neki tranzit znači da u ovom trenutku mogu da kažem da šta god da mi se desilo, zahvalna sam za ta iskustva, jer je to dovelo do toga da danas osjećam. I možda su ta iskustva bila monstruozna, jer mesec, on nosi divlju žensku prirodu u sebi. Mesec vam je kao priroda. Mesec vam je kao nebo koje nekim danima ono deluje vrlo vedro. To su one noći kada želite da se izgubite, jer znate da će zvezde da pokažu put, ali ponekad je to nebo meseca divlje, razuzdano, osvetoljubivo. Ponekad je to nebo opasno i to su oni momenti kada grmi, seva i kada radije ne bismo bili napolju. Međutim, sva ta deca koja su odrasla prerano, vrlo često su deca roditelja koji su narkomani, alkoholičari, koji su služili zatvorske kazne, koji su hronično bolesni, koji jednostavno su davali negativan primjer detetu, jer naravno da mesec predstavlja jednog od roditelja i to uopšte ne mora da bude ženski roditelj. Međutim, dete nije naučilo da se opusti i mesec je tada stvorio jednu vrstu krutosti koje je podrazumevalo veliku dozu kontrole. Kontrole svoje okoline i kontrole svojih reakcija. I tada dete počinje da se stidi svojih potreba, smatra da su potrebe roditelja staratelja, nekog ko je predstavljen Saturnom, koga se plašimo, ko će i to malo što nam daje da ukloni i mi, šta ćemo mi onda? Mnogi od vas su svoj mesec sakrili. Teško vam je da tražite pomoć. Nekima je toliko teško da dođu kod astrologa i da čak i kada dođu kod astrologa možda u posljednjih 5 minuta kažu zašto su zaista došli, jer ih je jednostavno sramota. Nisu nikad naučili da imaju pravo da traže pomoć i pre svega da je dobiju. Mnogim mojim klijentima ja budem roditelj, iako sam nekad i 2 puta mlađa, ali mnogim mojim klijentima budem roditelj zato što je moj mesec sposoban da na taj način pomaže i to jeste moja životna svrha. Ali mnogi su upravo kroz zanimanja koja podrazumevaju pomoć i naravno da od izazovnog meseca može da se dođe do meseca koji je stabilan i koji može da bude vrlo nurturing i vrlo negujući za okolinu. I to jeste moja priča i razlog zašto sam ja u stvari postala astrolog je bila
da bih razumela sopstveni mesec i da danas mogu da dođem do tačke da kažem da sam stabilna, jer ne bih mogla da se bavim ovim poslom da nisam. Ali mnogi od vas su izabrali poslove, recimo medicinske sestre, psihologa, terapeuta, pa čak i bilo koje veštine i tehnike gde mi predstavljamo neku vrstu učitelja, nekog ko je neki oblik kouča. To je uvek rad na mesecu. Ali brinuti o drugima, a ne brinuti o sebi, uvek je za mesec jako štetno. Mnogi koji su se odrekli svog meseca jer on nosi ogroman bol, stavili su sebe na poslednje mesto. Mnogi od vas su toliko odsečeni od sebe da oni više ne znaju ništa. Ne znaju ko su, jer ako mi ne živimo svoj mesec, kakvo onda može da bude naše sunce? To vam je sunce koje nije tu, jeste tu. Da li na tu osobu može da se računa? Da li će ta osoba moći da nešto pruži? Da li će moći da ne ustukne kada je emocija intenzivna? To su vam ljudi koji su roboti, ljudi koji spavaju, ljudi koji se neće probuditi, ljudi koji će možda živjeti 100 godina, ali njihov život će biti čemer. Mnogima od vas drugi ljudi su na prvom mestu jer mesec predstavlja ljude. Mnogi od vas su toliko fokusirani kako da pomognu svom partneru, roditelju, bratu, prijatelju, kolegi, nekoj nepoznatoj osobi na ulici. Ali kada njima treba pomoć, gle, nikog nema. Jednostavno nikog nema. Jer mesec predstavlja tamu, predstavlja mrak, u kome deluje da ne možemo da nađemo put, pogotovo ne sami. I pogotovo ako nismo u kontaktu sa intuicijom i ako nam je srce zatvoreno. Moram da vam kažem da šta god da ste vi u svom životu prošli, i znam, neki od vas su prošli strašne stvari. U mnogim mojim videima ja sam te strašne stvari obradila i hvala svima vama koji su mi pisali zaista mailove natopljene suzama i podelili sa mnom svoje priče, i oni koji su bili toliko hrabri da baš sa tim suzama i sa tim bolom rade sa mnom. Ali moram da vam kažem da vi nemate odgovornost prema drugim ljudima. Vi imate odgovornost prema sebi. I da li ćete ovaj život živeti, preživeti, životariti ili koju god drugu reč da uzmemo, zavisi samo od vas. Drugi će biti dobro i kad vi ne budete tu, jer vi jednog dana nećete biti tu. To vam je mesec, priča o smrti, priča o tami. Priča o tome da svaki dan živimo kao poslednji. Ako nekog voliš, nemoj to da mu ne kažeš, nemoj to da mu ne pokažeš, nemoj da se to ne vidi u tvojim očima, u tvom dodiru. Ali ko od vas tako živi svoj natalni mesec? Neka oni koji tako žive dignu ruke i ostave neko srce ili neki mesec u komentaru da znam da nisam jedina. Problem sa mesecom koji se negde izgubio, isključio, koji je nestao, koji je potonuo, koji se davi. Taj mesec je krut jer on je okrenut ka Saturnu. Saturn sve zamrzava, zaleđuje, slama. Tada nedostaje spontanosti. Ljudi koji nisu spontani, oni nemaju taj neki flow koji energetski mora konstantno da se dešava. Kada nisi povezan sa tim nekim kosmičkim životnim tokom energije, onda vrlo verovatno da nećeš znati i nećeš umeti da dobiješ podršku koja ti je potrebna. Ali srećom sve se uči. Ako ste vi
60 godina živjeli sa isključenim mesecom, dobra vest je da mogu da vam pomognem da ga uključite. Ali nemojte verovati pričama da je potrebno samo jedan susret. Ništa se u životu ne desi i ne promeni samo kroz jedan susret. Ali problem sa mesecom se vidi tako što osoba ne zna ko je. I ne samo da ona ne zna ko je, ona se ne sjeća ko je. I niko ne zna ko je ona. To je kad živite u porodici, ali oni ne znaju koja je vaša primarna potreba. Oni da vas sad opišu kakvi ste vi kao osoba, oni u stvari neće opisati vas takve kakvi ste zaista. Ljudi koji su se odsekli od svog meseca se teško menjaju. Oni su prilično zadrti. I deluje kao da su se zaglavili u nekoj emociji, jer mesec tranzitno na svaka 2,5 dana promeni znak, što znači da mi svi tokom 28-29 dana moramo da prođemo kroz sve emocije. To znači živeti mesec. I da, ako smo se zaglavili, kao što sam rekla u početku videa, nećete moći to da promenite sami. I poštujte dovoljno sebe da zatražite tada pomoć. Mesec se isceljuje samo kad se ogleda u drugim očima. Ali mnogi od vas jednostavno zbog tog meseca koji je zabarakadiran i onemoćao i izgubljen, puno puta su izdali sebe da ne bi izdali druge, jer je njima bilo strašno da čak i te mrvice ljubavi ili pažnje ili nege i brige koje im je druga strana davala, bilo to roditelj, partner, kogod, oni nisu mogli sebe da dovedu u takvu situaciju da to izgube. Znam da vam nije bilo lako. I znam da bi iscelili mesec moramo da imamo mnogo energije. Mesec traži ogroman energetski kapacitet. Iako je vaše sunce slabo, ako je vaš podznak vrlo neintegrisani, ja sam o svim tim stvarima pričala u drugim videima, ne mogu sad to ovdje da obrađujem jer se sad bavimo samo mesecom. Razumem da neki od vas nisu imali detinjstvo. Znam da ste bili povređeni. Ali isto tako znam da kada damo sebi dovoljno veliki prostor za tugu, i to je ogroman prostor i vremenski prostor, mi tada možemo da raskinemo sa prošlošću i možemo da odbacimo taj lažni identitet koji u stvari blokira da mesec živi u svoje celosti. Kako se mesec isceljuje? Mesec se jedino isceljuje u odnosu i pre svega u sigurnom emocionalnom odnosu i u telu. Isceliti mesec podrazumeva novi način bivanja. Vaše oči će biti drugačije, vaše lice će biti drugačije. Znači ne može osoba koja ima problem sa kožom da mislimo da ona ima zdrav mesec. Ona nema zdrav mesec. Osoba koja ima zdrav mesec nema problem sa varenjem. Osoba koja ima zdrav mesec može da spava i da se zaista naspava. Ali pre svega ona energetski drugačije se nalazi u svom telu. I to je onaj moment kad neko primeti šta se to kao promenilo sa tobom. Drugačije deluješ, drugačije hodaš, drugačije se krećeš. Ljudi koji su u kontaktu sa svojim mesecom su vrlo fluidnog pokreta. Vidjet ćete kako se oni kreću, kako se pomeraju njihove ruke, jer ruke su uvek u stvari odraz energije meseca, jer svi meridijani i pogotovo srčana čakra se prostiru kroz ruke i prolaze kroz šake i prste. Ali
Znam da neki od vas nisu došli do tačke isceljenog meseca. Razlog tome je duboki bes, agonija i ogromna tuga koja prati osjećaj gubitka sebe. Tada se traži da se uradi nešto novo i drugačije. Ali mesec, on je komfor, on je navika, on je svi ti mali rituali da bismo se osjećali bezbedno i sigurno. Međutim, isceliti mesec znači skočiti sa litice. I da, nekad vas niko neće sačekati sa druge strane, ali to je jedini način da mesec živne. Jer on može jedino da živne ako osjeti strah da će umreti. Jer u ostalom, mesec mora da prođe kroz tu fazu smrti. Neki od vas su rođeni u tim poslednjim fazama smrti, natalnog meseca. Ali ako nismo u kontaktu sa mesecom, jednostavno bit će nemoguće da budemo bliski sa sobom. Osoba koja nije bliska sa sobom nije bliska sa drugim ljudima. Ona jako želi bliskost sa njima. Ali čak i kada oni su otvoreni za to, ta osoba će ustuknuti jer nema kako da uzvrati. Diskonekciju meseca uvek podrazumeva i nedostatak intimnosti. To bi bili ljudi koji slušaju tuđe tajne, ali oni ne dele svoje tajne, oni nemaju kome da ispričaju svoje tajne. Mnogi od vas razumeju druge, ali njihova okolina ne razume njih. Jednostavno nema pravog odnosa, to su sve lažni odnosi. I znam, mnogi od vas su se sada setili prijatelja i okoline sa kojima oni eto tako idu kao na te kafe, ali to je ništa. Bolje da ste to vreme proveli zatvoreni u 4 zida i buljili u plafon. Bilo bi mnogo više korisno za vas. Ljudi koji su isključili svoj mesec imaće utisak da jedino neko može da ih voli, a opet to voleti je za njih uvek jako mala količina ljubavi koju misle da bi mogli da prime, ali oni uvek misle da će biti voljeni ako slušaju druge ljude, ako rade sve što ti drugi ljudi žele da oni rade. To su ultra empatične osobe, ali ti ljudi koje mi slušamo u stvari nama ne mogu ništa da daju. To su vam sve odnosi gde nema poverenja, gde postoji tendencija da u stvari uvek će se neko okrenuti od nekog, jer mesec koji je potpuno isključen podrazumeva da mi nismo okrenuti ka svetu. Svet je jedno opasno mesto kada mesec nije tu. Ali isceliti mesec koji je toliko istraumatizovan i ruiniran podrazumeva da ćemo mi svakog momenta svog života, i to će trajati dokle god ste živi. To se nikad neće zaustaviti. Neće biti dana da predahnete, da može drugačije. Ali jednostavno morat ćete svakog dana da napravite izbor. Da pustite te svoje emocije, da osjetite tu ogromnu tugu. Ja uvek kažem, nema slobode ako ne smeš da osjetiš to što osjećaš u odnosu sa ljudima koji čine tvoj život. Ali to ne znači biti reaktivan, to znači biti odgovoran prema onome što osjećamo. Jer ono što osjećaš sada nije nikada ono što je vezano za situaciju koja je trenutna. To su uvek neke prošle, davne, drevne, prenatalne, karmičke situacije iz života u život. Ali astrološki mesec priča o potrebama deteta,
priča o nedostatku vere, da smo važni, kada postoje izazovi. I vrlo često kada je taj mesec na kraju znaka ili odmah na početku, priča da mi ne mislimo da zaslužujemo. Svaki natalni mesec nosi neku ranu. Obično su te prve rane nastale u odnosu sa roditeljima. Jedne od najvećih rana su primetne u natalnim kartama ljudi koji su ostavljeni u sirotištu, koji nisu nikad upoznali svoje roditelje ili čiji su roditelji preminuli, znači majka koja je preminula na porođaju ili roditelj koji je preminuo u prve 2 godine života. Jer u stvari mesec nosi na ćelijskom nivou sve ono što se dešavalo pre nego što smo progovorili. Tako da sve ono što je tada bilo je u stvari ono što se uvek aktivira u svakom odnosu, pogotovo u odnosu gde se pojavljuju neke emocionalne potrebe. Naravno, postoji i tranziti koje ćete vi tokom života proći na svoj natalni mesec. Ti tranziti su određeni bukvalno minutom vašeg rođenja. Da ste se rodili neki minut kasnije ili ranije, tranziti bi bili drugačiji. Znači, već se zna od momenta kad ste se vi rodili šta ćete vi na nivou svog meseca morati da prođete. To je definisano. To je vaša duša birala za ovaj život. Međutim, ono što nije definisano je upravo to kako ćete vi proći kroz to. Znači, zna se kroz šta ćete morati da prođete, ali ne zna se kako, jer to je do vas. Do nivoa svesti, do količine energije i, kao što sam rekla, do toga kakav je podznak i kakvo je natalno sunce. Međutim, znam da neki koji sada slušaju ovaj video veruju da će njihov život uvek biti ovako bolan i težak kakav je uvek bio. Ja vas pozivam da, iako imate to uverenje i slobodni ste da ga imate do kraja života, pa i da ga prenesete u neki sledeći život, pozivam vas da budete radoznali tokom ovog mog videa. I da se zapitate šta je istina. Ne mora da bude istina ovo što ja pričam za vas. Vi nađite svoju istinu. Jer uostalom mesec se nalazi, kada gledamo onaj red i redosled planeta, znači prvo ide sunce, ako znam ko sam, onda znam da je moje primarno pravo koje sam dobila ovom inkarnacijom da osjećam. To je smisao svega. Vi ste zato živo ljudsko biće da bi osjećali. Ali nakon meseca ide Merkur, što znači da moram da govorim o svojim emocijama, da moram da se izrazim kroz reči, da moram da komuniciram kroz ruke, kroz dodir, kroz oči, kroz pokret, kroz telo, kroz glas, kroz udah i izdah. Ne piše u knjigama kako ćete vi isceliti svoj natalni mesec, jer emocionalno telo može samo da se isceli i da se isceljuje u odnosu. To je istina. I zato, koliko god da ovi moji videi mogu da budu korisni, znam da se mnogi od vas isplaču i ispuste dušu tokom ovih videa i da su oni jedan oblik terapije za vas. I to je divno, ali kao što sam rekla, odnos koji gradimo, gde vi podjednako učestvujete, je ono što je važno. Mnoge natalne karte koje imaju problematičan natalni mesec, one ne moraju imati izazovne položaje, izazovne aspekte ili izazovne tranzite. Postoje natalne karte koje su se slomile. Znači, ne radi se o tome šta je u njima, nego da li smo mi
povezani sa njima ili ne. Jako retko se desi, možda jednom u 5 godina, da dođe neko i kaže da ne može da se poveže ni sa čim iz svoje natalne karte. Većina ljudi ima delove sa kojim može da se poveže i koje razume i delove koje ne razume i koje će u nekom trenutku razumeti kada je spremna za to. Kada ne moramo da gledamo u natalnu kartu, možemo jednostavno pogledati nečiji život. Da li je nečiji život funkcionalan, da li ta osoba ima ono što je potrebno da zadovolji svoje emocionalne, fizičke, mentalne, bilo kakve potrebe. Mesec koji je problematičan i koji će pre ili kasnije biti nateran da se spusti negde duboko u tamu i mrak, i to je ta tema o Dark Night of the Soul, i o tome imate serijal. Ja sam snimala, mislim da ima 10-ak videa gde možete da prođete jedan oblik terapije ako prolazite kroz mračnu noć duše. Ali mesec koji je problematičan je uvek zbunjen. To je ono da ne znamo šta osjećamo. Ne znam da li mi se sviđaš ili mi se ne sviđaš, jer ne znam ni da li se sviđam sebi ili se ne sviđam sebi. Tada mesec ne razume, jer on, ako nije intuitivno povezan, ako nije povezan sa sopstvenim telom i ako nema otvorenu srčanu čakru, naravno da on ne razume. Ali problem nastaje, onda ćemo želeti sve da razumemo. I to vam je slika osobe koja će želeti da se svaki natalni aspekt analizira, ali neće shvatiti da time se ne dolazi do suštine. Jer mi ne možemo sebe da seciramo na delove da bi se razumeli. Šta se desi ako bi sad ja uzela jedan nož i krenula da vas seciram na delove? Šta bi se desilo? Od vas ne bi ostalo ništa. Pogotovo znate da sam ja Škorpija, pa sigurno ne bi ostalo ništa. Šalim se malo, ali mesec ima te malo horor varijante u sebi, jer to jeste isto mesec osjetiti ekstremni strah da će nam se nešto desiti. Ako osjetimo, da li smemo da se uplašimo, da li je okej plašiti se, ili jedino što možemo je da se trudimo da sve razumemo. Mnogi od vas se trude sve da razumeju, ali ništa ne osjećaju. Ja uvijek znam kad neko ima problem sa mesecom, kada tokom konsultacije samo smo se bavili tim nekim temama koje su neemotivne. Nekada jednostavno osoba nije otvorena za svoj mesec. I vrlo često su to ljudi koji imaju problem sa mesecom. Ali nemojte nikad secirati svoju natalnu kartu. Mnogo je pametnije zagledati se u sebe i uzeti to ogledalo. Ako nemate osobu čije biste se oči zagledali, barem jednom dnevno, uzmite neko veliko ogledalo, zagledajte se u sebe ili snimite se na telefonu, snimite svoje oči i onda gledajte te svoje oči. Koji aspekti meseca ukazuju da će osoba morati u ovom životu da prođe vrlo specifične emocionalne situacije? Pa pre svega to su aspekti Plutona na mesec u bilo kom obliku aspekta. I to ponekad rađa obsesije. Obično žene koje su se rodile sa mesec Pluton aspektima imaju neki oblik obsesije i s njima treba da se pazi. Ili recimo oni koji imaju mesec Neptun aspekte. Vrlo često mesec Neptun aspekt ili tranziti podrazumevaju osobu koja je izgubila sebe, koja živi neku iluziju, koja je preterano empatična. Ono što ja uvijek kažem, nisu bitni aspekti. Mnogi od vas ne znaju ništa o astrologiji, ne znaju kako da vide aspekte ili tranzite. Ako ste vi u ovom trenutku anksiozni, ako je ovo što sam ja pričala od početka ovog videa, i ovo je jedan od onih videa gde morate jednostavno da sednete i da slušate, da bi mogli da razumete. Ne može ništa za sekund ili minut, ali ako ste vi neko ko je anksiozan,
ko traži od drugih ono što oni ni ne treba da vam daju, jer vi treba sebi to da date. Znači, ako sam ja tužna, ne treba mene neko da uteši, ja moram da znam kako sa svojom tugom, moram da je dam prostor i vreme. Ali to ne znači da drugi ljudi neće biti tu. I ne znači da ću morati da njima zatvorim vrata. Ako ste vi neko ko ima utisak da vas niko ne vidi, da vas niko ne čuje, onda je vaš ključni zadatak da vi budete sa sobom. Da zavolite svoje natalne aspekte, da zavolite svoju natalnu kartu. Ne možemo mrzeti neki svoj natalni aspekt ili položaj, jer to znači da se plašimo života. Mi smo svi dobili ono što nam treba. Nema ni jednog aspekta u vašoj natalnoj karti koji je loš. Znači, treba razumeti da su astrolozi koji su napravili čitav taj sistem, a mislim na one davne astrologe, pre svega astrologe koji su bili astronomi, oni su napravili sistem da je nešto kvadrat, nešto trigon, nešto sekstil, da bi mogli da kategorizuju. Ali nema te kategorije u koju vi treba da se ugurate. Mesec je za svaku osobu jedinstven. Nema pogrešnog ili ispravnog meseca. Jednostavno osjećam ono što osjećam. Sad, kako da se isceli natalni mesec? Pre nego što počnem da pričam o tome, pre nego što vam dam neku ideju da bi mogli ovo da razumete, jer ovo je jako kompleksno i ovo nije nešto što mogu da objasnim, niti bi bilo mudro da potpuno objasnim, jer moram da budem odgovorna, pre svega prema svom znanju i prema tome što znam da neki od vas jednostavno nisu u položaju da se isceljuju. Evo sad gomila dece prolazi jer mesec očigledno se budi. Nisu u položaju da stvari isceljuju u svom životu sami. Znači, za to mora da se radi 1 na 1. Ali znači, hajde da se sada zapitate da možete da nacrtate ili naslikate svoj mesec. Kako izgleda taj vaš mesec? Znači, bukvalno zamislite sliku meseca. Da li je on tužan, da li on plače, da li je on presrećan, da li je on ljut, besan. I možda su to neke ultra kompleksne emocije koje vaš mesec osjeća. One su svakako vidljive na nivou vašeg emocionalnog tela, na nivou psihosomatike. Ja uvijek kažem, nema potrebe da se gleda u natalnu kartu, samo pogledaš nečiju porodicu, jasno ti je. Kakvi su odnosi u porodici i oni pokazuju struje natalnog meseca. Ali naravno, mesec je definisan odnosom majke prema detetu i zato neke majke nisu dobre majke svoje deci jer nisu pre toga stvorile stabilan odnos sa sopstvenim mesecom. Zato rano detinjstvo za neke od vas je jako traumatično. A rano detinjstvo koje je traumatično dramatično menja odnos prema životu, prema zajednici, prema drugim ljudima i prema kapacitetu za intimnost. I dobro je da zaista postoji veliki broj knjiga koje pričaju i obrađuju temu unutrašnjeg deteta, jer u stvari unutrašnje dete nosi sećanje na sve ono što vam se desilo. Tako da takve knjige uvek možete da pronađete da bi radili na svom mesecu. Ali znači, na mom kanalu imate videe o emocijama, imate videe o traumama, imate videe o položaju meseca, aspektima. Neki od tih videa zbog tematike koja je vrlo specifična i vrlo tabu, nisu više javno dostupni, oni su u delu membership, odnosno na nivou Astro Detox VIP. Tu uvek možete da se uključite i da na taj način podržite moj kanal. Tako da pre nego što krenemo sada na analizu prema kućama, znači bilo koji program koji je besplatan na internetu može da vam izračuna u kojoj kući je vaš natalni mesec. Šta je važno da razumemo? Tranzitni mesec tokom mesec dana će proći sve kuće natalne karte.
Što znači da vi za vaš natalni mesec u kojoj god kući da se nalazi morate takođe u manjoj ili većoj meri, u zavisnosti gde imate planete u tim kućama i koji aspekti se formiraju, da prođete i sve ovo što se tiče ostalih 11 kuća u kojima nije vaš natalni mesec. Znači, kako se analizira natalna karta? Tako što se gleda u kojoj kući natalni mesec jeste i to se povezuje sa kućama u kojim natalni mesec nije. Znam da ovo niste nigde čuli, ali evo, ja vam kažem. Znači, vi koji ste se rodili sa natalnim mesecom u prvoj kući, pogotovo vi koji ste se rodili sa natalnim mesecom na ascendentu, to su dve različite stvari, ne mogu sad u ovom videu da objašnjavam koje su razlike, sada ću da napravim jedan miks šta to može da znači, pre svega sa fokusom na mesec u prvoj kući. Znači, sa ovakvom vrstom energije i sve ovo mora da se kombinuje prema znaku meseca, jer onda će nešto od ovoga što pričam biti pojačano, nešto će biti potpuno umanjeno, čak neutralisano. Ali znači, osoba i duša koja se rodila sa mesecom u prvoj kući, ona ostavlja utisak, jer ona je u trenutku rođenja, taj moment početka njene inkarnacije u ovom telu, je vrlo verovatno u nekom obliku bio neobičan. I to su uvek neobični ljudi. Njihov identitet nije onakav na kakav smo navikli. Oni su vrlo često drugačiji od svojih roditelja, oni nekako jasno znaju ko su i vrlo često moraju da se suprotstave roditeljima i želji roditelja koja je bila u smislu moje dete treba da bude takvo i takvo. Ova osoba ne može da bude takva, ona će biti svoja i ona će morati kroz razne turbulentne, problematične, izazovne odnose, to obično traje do 48. godine života, što znači da osoba mora da prođe 4 Jupiterova povratka, da neke stvari integriše i razume, da bi osvestila sebe, ali obično do tada je period da su odnosi jako turbulentni. Mesec u prvoj kući podrazumeva da osoba mora da napravi novi početak u svojoj porodici. Ponekad to znači da ona napušta svoju porodicu, napušta dom u cilju formiranja novog identiteta. Znači, mesec u prvoj kući prekida sa svim onim što je bilo disfunkcionalno u porodici, da bi u jednom trenutku u svom životu, znači obično posle 4 Jupiterova povratka i nekih drugih tranzita koji se dešavaju do tog perioda života, da bi ona bila sposobna za jedan novi početak u nekoj drugoj porodici koju će ona formirati. Ali obično mesec u prvoj kući daje uspešnu osobu, naročito ako ona ima jako sunce i ako mesec i sunce imaju dobre aspekte. Jednostavno, kada se rodite sa mesecom u prvoj kući, vi slušate svoje potrebe, vi znate svoje potrebe. Ne znači da ih uvek živite, ali ih znate. Obično ovi ljudi moraju jako da slušaju intuiciju u partnerskim odnosima. Na početku oni to ne rade, jer kao što sam rekla, mesec u prvoj kući je učim da osjećam. I obično je ključna tema za njih da postanu svoji, da bi mogli da budu u odnosu, jer naravno da mora da se uzme u obzir. Ako imate mesec u prvoj kući, da ono što vama u stvari treba u partnerskom odnosu, to je ono, mesec u prvoj, se ogleda u 7. polju. 7. polje podrazumeva osobu koja je podjednako mesec u prvoj i koja osjeća u kontaktu sa svojim emocijama da bi mogla da dođe do formiranja nekog odnosa. Znači, mi ćemo uvek tražiti ono što mi imamo u svojoj natalnoj karti i pogotovo ono što smo naučili da koristimo na zdravom nivou. Tako da što je osoba više svoja, što ona više osvesti svoje emocije, time će biti više sposobna da u svoj život magnetski privuče osobe koje osjećaju.
i koje će u stvari biti u mogućnosti da formiraju stabilan partnerski odnos, jer na kraju mesec želi odnos, mesec ne želi da osjeća sam, smisao meseca je da osjeća u odnosu. Šta se dešava za vas koji imate natalni mesec u drugom polju? Ovdje često emocije se povezuju sa novcem, sa zaradom, sa vrednošću, odnosno sa tim osjećajem sigurnosti. Ako više zarađujem, da li to znači da više vredim? Nekada je to malo pomešano u glavama tih ljudi koji imaju ovaj položaj. Nekada oni moraju kroz neke lažne vrednosti da otkriju sebe. Vrlo često imaju ogromnu potrebu da pripadaju, da imaju nekog ili nešto. I u zavisnosti, znači, da li postoje problematika toga da osoba nije potpuno u kontaktu sa sobom zbog tih nekih rana, ovi ljudi često ceo život traže i otkrivaju svoju ličnu vrednost. Na početku je to kroz materijalno i kroz tu potrebu da oni recimo imaju svoj dom, da imaju puno stvari, da imaju, skupi automobil, veliku kuću. Međutim, u jednom trenutku počinju da shvataju da sve to što imaju s polja u stvari vrlo često nije dovelo do osjećaja istinske sigurnosti iznutra i onda oni negde na polovini svog života, neko pre, neko kasnije, uče da budu sigurni, da budu bezbedni, tako što će raditi sa sopstvenim nervnim sistemom, pogotovo vagus nerv može da vam pomogne. Ima puno knjiga zaista sada o tome i puno vežbi, ali naročito je ovdje važno da vi pronađete sigurnost u svom telu, jer emocije su negde u telu i ako ste neko ko je sklon aleksitimi, vrlo verovatno da će vam biti problem da sve ovo integrišete i da će to tražiti terapeuta. I ja uvijek kažem, nekada ljudi koji jako mnogo para zarade, imaju puno novca, oni u stvari možda taj novac su zaradili da bi mogli da se bave sa svim tim ranama koje postoje u njihovom telu. Nije smisao meseca u drugoj kući da se nagomilavaju stvari, već da ako imate puno stvari, prepoznate koje od tih stvari, predmeta, čega god vam zaista pružaju da se vaše emocije žive. Znači ovdje je ključna tema materijalizacija emocija. Džabe da ja nešto imam, džabe da imam kuću na 10 spratova, ako ja u toj kući sam potpuno sama. Tako da razmislite o tome. Zatim ima vas koji imate mesec u trećem polju, gdje je ključna tema komunikacije. Znači ovdje mesec konstantno komunicira sa vama, pogotovo taj period školovanja, obrazovanja, kada učimo, kontakti sa okolinom i mesec pre svega u trećem polju, on podrazumeva znači te neke kratke puteve, ali čitavu vašu lokalnu zajednicu i vrlo često stvara potrebu osobe da ona se integriše u zajednicu. Znači možemo vidjeti da ljudi koji imaju mesec u trećem polju i koji imaju neki oblik traume, oni ne pripadaju tom društvu, ne pripadaju recimo kolektivu na poslu, ne pripadaju tom nekom razredu, odeljenju u kojem se nalaze. Znači oni ne pripadaju toj zgradi gdje žive ili jednostavno se osjećaju da ne mogu da pripadaju. Za njih je kontakt sa okolinom jako bitan. Znači oni će jednostavno želeti da sa svima razgovaraju. To je ono potreba da razgovarate sa komšijama u prodavnici. Kad neko na ulici nešto ne zna, da mu vi objasnite. Znači ovdje je duša gladna da razgovara. Međutim, ona ne želi površne razgovore, ona želi kontakt koji će u jednom momentu dovesti do potrebe da ima duboki kontakt gdje će zaista pričati o svojim osjećanjima. Tako da su ljudi sa mesecom u trećem polju jako komunikativni. Oni fenomenalno znaju da se kroz pisanu ili usmenu reč izraze.
Za vas je jako dobro da pišete dnevnik, jako je dobro da pevate, jako je dobro da radite afirmacije, mantre, da obraćate pažnju šta čitate, šta izgovarate i jednostavno gledajte da duša priča, ali nekada duša priča kroz tišinu, nekada duša priča kroz simbole, znači ne mora sve da dođe kroz reč, ali ovde je mogućnost da sa svakom osobom stvorim dubok 1 na 1 kontakt i odnos koji možda je trajao 5 minuta, ali on bio dubok i mi smo promenjeni. Znači, to ne moment da jednostavno vi sretnete neku osobu u gradu gde živite, nikad tu više osobu nećete sresti, ali u tom trenutku vaši životi su se promenili jer se zaista desio kontakt. Naravno da mesec u 3. podrazumeva ljubav prema knjigama, ovde uvek neka knjiga može da vam pomogne da se vi iscelite i da se na neki način vratite kući. Ovi ljudi će se uvek vratiti u svoje rodno mesto, znači oni mogu da putuju, ali oni vole da se vrate kući, vole da komuniciraju o tome šta je bilo na nekom putovanju, ali da se oni vrate jednostavno tu gde su se rodili. Njima je energija povezana vrlo snažno sa okolinom. Oni vrlo često imaju prijatelje iz detinjstva, vrlo često je rano obrazovanje izvršilo ogroman uticaj na njih i vrlo često ta prijateljstva koje su formirali kao mali, ona će biti trajna, znači dokle god da su živi. A primetila sam i da ponekad, znači ovaj položaj podrazumeva da će osoba ne samo morati da radi sa svojim unutrašnjim detetom, nego uopšte sa decom i nekada su znači to ljudi koji rade u školstvu ili koji su neki oblik govornika i koji u nekom obliku, znači kroz reči i glas pomažu drugim ljudima. Šta se dešava za vas koji imate mesec u 4. polju? Znači ovde je pre svega mesec jako duboko povezan sa emocijama koje su postojale u trenutku, znači kada se beba rodila, znači u tom trenutku rođenja. Definitivno koreni su ovde sa porodicom vrlo duboki. Vrlo često je ovde utisak da osoba nosi tu neku prošlost, vrlo često je to prošlost roditelja, vrlo često je to i ono što ona ne zna, znači rekli bi nešto što ima veze sa precima, nešto što ima veze sa karmom, nečim što je drevno, što je zakopano i ovi ljudi će često biti zainteresovani da istražuju svoje korene, mogu mnogo toga da iscele ako istražuju svoje korene. Za njih je dom i energija u domu kod kuće jako važna. Porodica je tim ljudima bukvalno najvažnija stvar na svetu. Sad, mnogi od vas imaju mesec u 4. polju i imaju velike probleme sa porodicom, što znači da nije problem porodica, problem je vaš natalni mesec. Ali definitivno sve ovde je pod uticajem porodičnog života. Vrlo često je naglašena uloga jednog od roditelja i ovi ljudi će voleti da provode vreme kod kuće, da uređuju njihov dom, da prave kolače, da prave neke čorbice, da goste svoje drage prijatelje i poznanike kod kuće. Definitivno uticaj rodbine i predaka je ovde jako velik i za vas može da bude korisno da idete na porodične konstelacije, da istražujete svoje porodično stablo, ali naravno da budete svesni da iako ste vi svoja porodica, vi ste takođe i neko ko, ako u toj porodici niste našli adekvatno mesto, može da odluči da formira porodicu gde će biti sa onima koji vas zaista razumeju i podržavaju. Tako da ovo ne mora da bude samo primarna porodica, već i slika porodice koja se formira u kasnijem periodu života. Ako imate mesec u 5. polju, znači ovde je jedna kreativna energija meseca koja će želeti da uživa. Naravno, ako su tu neke izazovne planete, zamislite koliko je to za taj mesec teško i koliko to zadovoljstvo ne možemo lako da pronađemo i koliko je to unutrašnje dete nekako izgubljeno. Mi ćemo imati ovde vrlo jaku potrebu da se igramo, da istražujemo život, da istražimo šta je ono što zaista osjećamo i ako to ne možete da uradite, to će biti
prilično problem za vas. Znači ako niste u kontaktu sa svojom kreativnošću, jer mesec je uvek kreativan, mesec uvek može da osjeti inspiraciju, on uvek je u toku sa tim nekim energetskim strujama koje stvaraju, tako da ako vi niste neko ko je povezan sa svojom kreativnošću i ima mesec u 5. polju, onda vrlo verovatno da će se to kompenzovati kroz vrlo buran ljubavni život kroz koji ćemo želiti da osjetimo nešto ili da živimo nešto. I ovi ljudi obično imaju vrlo jasan osjećaj da li nešto vole ili ne vole. Obično su strastveni, obično imaju ili puno dece ili jako vole decu ili ponekad čak rade u pozorištu ili se bave glumom ili umetnošću, ali svakako ako ste se rodili sa mesecom u 5. polju, smisao je da šta god da vam se desilo, da vi na kraju u stvari izaberete da slavite život i da u stvari svoje emocionalne potrebe zadovoljite u svakom smislu, a to znači i vrlo aktivan seksualni život i to može da bude vrlo aktivan seksualni život do nekog vrlo poznog životnog doba. Šta se dešava za vas koji imate mesec u 6. polju? Ako imate mesec koji je natalno u 6. polju, definitivno vaše zdravlje pokazuje da li je vaš natalni mesec zdrav ili nije. Sa natalnim mesecom u 6. polju ćemo morati jako da vodimo računa o dnevnim obavezama, o poslu, o dužnostima. Mnogo često se primeti znači da su to ljudi koji imaju onako vrlo izražene navike, koji su odgovorni, koji vode računa o strukturi, o rutinama i obično su vrlo predvidljivi. To je opet znak da nešto u tom mesecu želi toliko jako sigurnost da ono jedino tako kroz neko rigidno ponašanje može da je stvori. Nekada su to neki obsesivno-kompulsivni poremećaji. I obično osoba ima razne to-do liste, razne spiskove. To su vam čak i nekada u nekim ekstremnim situacijama, znači osoba koja mora nekoliko puta da proveri da li je isključila šporet, da li je zaključala i tako dalje. Ili recimo ljudi koji broje korake dok hodaju. I u posljednje vrijeme toga ima sve više zbog ogromne količine energije koja se oslobađa na nivou vazdušnih planeta i vatrenih planeta koje mnogi ljudi ne mogu sa tom vibracijom da izađu na kraj. Ali znači sa mesecom u 6. polju osoba daje drugima. Nije uvek naučila da bude odgovorna prema sebi i da da prvo sebi. Znači ovo su ljudi koji su jako odgovorni na poslu. Oni uvek rade više, oni uvek rade teške poslove, često su slabije plaćeni, često rade tuđe poslove, poslove koje ne treba da rade. Oni čak i da nije tako će davati savete, volontirat će, pomagat će besplatno. I obično će svoje blokirane ili bolne emocije želiti nekako da iscele kroz posao, kroz to da su pomogli nekome. Obično ovdje mora da se jako vodi računa o ishrani, vrlo često su neki izazovi sa varenjem, tako da je uopšte nutricionizam nešto što će osobi pomoći ili razni oblici vežbanja, ali primetila sam da izazovi sa natalnim mesecom u 6. polju uglavnom podrazumevaju autoimune bolesti, alergije i obično da bi se nešto desilo u vašem životu, vi morate da se bavite raznim detaljima i deluje zašto ja moram da se bavim tim detaljima, zašto moram toliko da vodim računa o zdravlju, o rutini, ali poenta je da ako ste vi bolesni, vaš mesec nije zdrav. Tako da gledajte da ako ste zdravi, onda je sigurno da vi živite svoju emocionalnu prirodu u potpunosti. Šta se dešava ako imate natalni mesec u 7. polju? Ovdje je veliki fokus na partnerske odnose, na veze, na tome da osoba uđe u brak ili da formira neku poslovnu konekciju. Vrlo važnu stavku natalnog meseca u 7. polju čini bilo koji kontakt koji je 1 na 1, tako da recimo i vi koji radite sa klijentima ili koji morate da budete u vezi sa drugim ljudima, pogotovo znači 7. kuća sa mesecom želi dugoročne veze. Sad ima vas koji imate mesec u 7. ali se brak
jednostavno raspao, došlo je do razvoda. Znači, obično ovdje moramo da pričamo o temi koja se tiče odnosa roditelja, kako je brak roditelja ili odnos roditelja uticao na vas, tako da nekada za mesec u 7. u stvari kroz analizu moramo da se bavimo nekim drugim delovima natalne karte da bi videli koje to potrebe osoba nije naučila da zadovolji i ona dokle god ih zadovoljava kroz druge ljude, iako u stvari ti drugi ljudi predstavljaju njenu senku, njenu skrivenu stranu, tako da ovdje taj shadow work može da bude jako važan, ali znači dokle god se kroz partnera ili neku drugu stranu zadovoljava sopstvena projektovana potreba, ovdje će postojati veliki problemi. Šta se dešava ako imate mesec u 8. polju? Ono što se vidi ovdje da će osoba tokom života prolaziti promjene koje će stvarati krizu. Te promjene će uvijek imati neku temu sa intimnošću, sa nemogućnošću da se poveže sa nekim sa kim želi. Obično će to biti vrlo okultna energija, obično će tu biti nekako uključen novac, neki dugovi, nešto da ste izgubili, da morate da platite. Uvijek je to tema smrti, rođenja, duboka emocionalna energija koja na momente deluje kao neka voda potpuno ruši sve ispred sebe. Jer u stvari mesec u 8. polju je nesvestan svojih emocija, vrlo često zavisi od svoje porodice, vrlo često će tu biti roditelj koji će pretiti i reći ako to ne uradiš nećeš dobiti to i to, neću da te volim, šta god, odreći ću te se, neću ti dati nasledstvo. Znači ovdje vrlo često kod problematičnog meseca imamo pojačanu kontrolu. Ponekad su to ljudi koji uđu u neke delove koji su metafizički, alhemijski, ali koji odu na neku mračnu stranu i koji u stvari povrede druge ljude pa onda izgube zaista to nasledstvo. I u stvari ovdje je prilika da vi se bavite mračnim temama, ali tako što ćete shvatiti da je smisao svega da se konektujete sa bogatstvom koje ste dobili od svoje porodice. Umjesto da gledate da vam porodica nešto nije dala ili da vam porodica nešto duguje. Dokle god mislimo da nam drugi ljudi duguju, to znači da mi smatramo da mi nemamo dovoljno sami i da mi ne možemo sami, onda mora da se radi na menjanju uverenja, jačanju sunca i podznaka. Ako imate mesec u 9. polju, ovdje će više obrazovanja i to da li ga imate ili nemate vrlo dramatično da utiče na kvalitet vašeg meseca, na pogled koji vi imate prema životu. Znači mesec ovdje u 9. polju ima određenu filozofiju. On na dalekim putovanjima se menja, znači tada se u njegovu dušu utiskuje nešto što njega oblikuje, nešto što mu omogućava ekspanziju, jer mesec u 9. polju traži prostor, znači on ne može da bude u dvorištu i da se osjeća ispunjeno, on mora da ode negde na kraj sveta, pa makar da to uradi samo 2 puta u životu, ali mora da ode. Tako da ta putovanja u inostranstvo, školovanje, druge kulture, sve što podrazumeva filozofiju koja je drugačija, znači to bi mogla biti osoba koja menja veru, koja recimo iz pravoslavne vere bira budizam. Znači vrlo često su to da osoba mora s ovim mesecom da se jako kreće, da istražuje, što više uči, što više saznaje, ona pronalazi komadiće sebe, jer ovdje je duša rasuta svuda po planeti Zemlji i baš kroz kontakt sa tom drugom kulturom, bilo to muzika, film, bilo to odlazak negde da se proba neko egzotično jelo, sve što je neobično drugačije, što je novo, omogućit će ovoj osobi spiritualnu i emocionalnu transformaciju. Šta se dešava ako je mesec u 10. polju? Znači ovdje posao i karijera moraju da budu tačka u životu osobe koje pruža satisfakciju. Ne može posao biti samo status, ne može biti samo neki prostor gdje smo mi ambiciozni. Naravno, ovdje će biti jako važna postignuća. Mesec u 10. polju ne može da se osjeća da živi svoju svrhu, da živi puninu svog bića ako on stvarno nije postigao neki uspjeh i ako ima lošu reputaciju. Znači, ambicija je ovdje ključna, ta potreba da imamo određeni status, ali ključno je koji status imaju emocije u vama. Da li vi jurite za karijerom da bi pronašli osjećaj ispunjenja ili u stvari
želite da iz tog unutrašnjeg osjećaja ispunjenja dajete. Mnoge javne ličnosti imaju mesec u 10. polju. Mnogi koji su ponovili priče svojih roditelja, koji su se rodili u nekoj porodici koja je imala već određeni status, određeni javni identitet i onda je osoba nekako morala da izabere određeni posao da bi ostala deo porodice. Nekada su to ljudi koji odluče da, iako imaju poslovnu firmu, napuste taj sistem jer on nije zdrav za njih i ne rezonuje sa njihovim mesecom. Šta se dešava ako imate mesec u 11. polju? Ovdje je prijateljstvo jako važno. Kako je vaše društvo, vaša okolina, da li vi dobro ili ne sarađujete sa drugim ljudima, da li se osjećate povezanim sa ljudima koji su različiti od vas, koji imaju različite interesovanja. Sve to govori o tome kakav je mesec u 11. polju. Znači vi ćete ovdje morati da se nekako integrišete u društvo, da budete u toku sa dešavanjima u vašoj okolini. Nekada su to momenti da se družimo sa onima koji će nam nešto omogućiti, koji će nam dati neki oblik sigurnosti, finansijske, poslovne, emocionalne, ali na kraju vi tražite ljude koji su već u vama. Tako da gledajte da najviše u životu mogu da vam pomognu ljudi koji već postoje u vama. Ako vi niste svesni tih unutrašnjih osoba i ličnosti, onda vrlo verovatno da ćete u momentima imati utisak da je neko vas iskoristio ili da ste vi na kraju nekog iskoristili i da je onda to imalo mnogo veću cenu nego što je prvobitno delovalo da će imati. Šta se dešava ako je mesec u 12. polju? Znači ovdje imamo temu podsvesti gdje u stvari mesec živi bukvalno posljednje poglavlje jedne priče. Ta priča je misteriozna i traži da se uđe duboko u unutrašnji svet. Na mom kanalu imate videe o 12. polju i o mesecu u 12. polju, tako da ovdje neću ulaziti u tu tematiku jer ja bi o tome mogla 2 nedelje da vam pričam bez prestanka, ali definitivno ovdje osoba mora da osvesti da ona ne može da živi, a da ne zna kakva je njena energija, da ne zna kakvi su simboli oko nje, da ne tumači snove, da ne ulazi u duboke meditacije. Ovi ljudi trebaju samoću, njima je potrebno da rade stvari koje su skrivene, tajne, vrlo često i znaju mnoge porodične tajne ili kriju puno toga od porodice. Jednostavno, ovdje su vam porodične situacije o kojima ne bismo voljeli da se sazna i to su uvek ljudi koji nose to neko pomešano sećanje na detinjstvo, koji nisu potpuno sigurni da li im se nešto desilo, možda se desilo. Znači ovo su nekad neke traume koje su bile iz prošlog života, prenele su se u ovaj život. Svakako ova osoba će morati da radi sa dubokim nesvesnim i da nauči da kanališe svoju energiju kroz umetnost. Sada kada smo prošli sve ovo vezano za kuće, je došlo vreme da pričamo o tome kako možemo da pomognemo svom natalnom mesecu ako ste se pronašli u ovoj priči. Znači, ključna stvar je da isceljenje meseca mora da podrazumeva rad na traumama, pre svega rad sa nervnim sistemom. Ovdje nije moguće da se odmah sve reši, jer mesec ne voli ništa što se dešava prebrzo, previše ili gdje je prerano otvorena neka tema. Čak i kada osoba krene da radi na svom natalnom mesecu je utisak da jednostavno ona nema dovoljno vremena za to. Znači to će biti ljudi koji će reći da oni jednostavno nemaju sad vremena za konsultaciju ili koji nemaju vremena da se obavežu nečemu. Ali rad sa natalnim mesecom podrazumeva da osoba osvesti šta nju preplavljuje, šta dovodi njen nervni sistem u to da se ona osjeća jako uznemireno. I ono što je ključno da razumete kada se isceljuje vaš natalni mesec, ne definišu vas događaji koji su se desili. Nisu traume te koje definišu vas kakve ste, već vaš jedinstveni način odgovora na neku traumu, jer uvek volim da kažem ima ljudi koji su doživjeli to isto što se vama desilo i oni su okej. Znači, uzmimo primjer osobe koja se razvela i koja je
dala sebi prostor da se isceli, koja je danas dobro, i ona koja se razvela, a prošlo je možda 20 godina, ona još uvijek zbog toga nije dobro. Tako da ništa u vašem životu ne mora da bude da vi ste sebe osudili na zatvorsku kaznu. I zaista nekada isceliti natalni mesec podrazumeva naći neku osobu, obično je to neka ženska osoba jer je mesec ženska energija, koja će nam biti inspiracija, i zaista sam zahvalna da imam mogućnost da kroz svoj kanal vam pružim tu neku inspiraciju u bilo kojoj meri. Ali znači to mogu da budu osobe čija emocionalna priroda vama prija, sa kojima se vi osjećate smireno, čak i ako se govori o nekim temama koje nisu baš prijatne. Jako je važno da volite. Znači, natalni mesec ne može da se isceli ako mi ne volimo, ako mi čekamo da nas vole. Znači, ako nekog volite, recite tim ljudima da ih volite. Također, vrlo često ovdje može da pomogne da imate kućnog ljubimca, ali ono što će biti primarno je da stalno u svakom trenutku primećujete koji je osjećaj u vašem telu. Znači, osjećaj u telu će biti vodič ka putu isceljenja. Druga bitna stvar je da mesec traži da se na njemu radi nežno. Znači, isceliti natalni mesec nije put kundalini joge. Ona vam pomaže za natalno sunce, ali natalni mesec mnogo više reaguje na yin jogu, restorativnu jogu, i uopšte bit će važno da tehnike ili ljude koje birate da vam pomognu u radu sa natalnim mesecom, da to ne bude da ste se vi još dodatno istraumatizovali u radu sa nekim. Znači, ne treba vam neko ko će na vas da viče, već neko ko će moći da govori toj energiji u kojoj se vi trenutno nalazite i ko će moći da uđe u tu energiju sa vama. Također, ono što je ovdje jako važno, znači, rad na natalnom mesecu nije samo analiza natalnih aspekata položaja planeta, već vrlo često podrazumeva da vi budete otvoreni da unesete neke novine u svom životu i da u stvari radite na svom natalnom mesecu, kao što sam rekla tokom videa, znači radi se na tome ceo život. Ali naravno, u zavisnosti od toga u kom znaku je vaš natalni mesec, u kojoj kući, znači to ćete sve morati da povežete. I onda kad se to poveže, mora da se poveže sa telom, jer u stvari telo nosi informaciju. Jedno je to šta je mesec u kući i šta je mesec u znaku, ali šta je to za vas? Znači vas koji ste jedini na ovoj planeti, vaše telo nosi te informacije. Jer u telu je sve ono što nam se desilo i to su sećanja koje se stalno aktiviraju u kontaktu sa drugim ljudima ili u kontaktu kože sa kožom. Tako da ćete vi u stvari u procesu isceljenja meseca morati da se otvorite za te informacije koje su u telu i da učite nove veštine. Sad, radi se o tome da neki od vas imaju utisak da ništa ne osjećaju. Onda je prvo potrebno da se osjetimo bezbedno da osjećamo. I naravno da to podrazumeva rad na prvoj čakri. Ali podrazumeva i to da mi možemo da osjetimo neku emociju koja nije prijatna, ali da ne pobegnemo. Znači, osoba koja ima potrebu da pobegne iz nekog odnosa ili iz neke situacije ili jednostavno da nestane, vrlo često da su se njoj aktivirale emocije koje nemaju veze sa trenutnom situacijom u kojoj ona već nekom davnom ili nekom prenatalnom. Toliko jaka aktivacija podrazumeva da jednostavno način koji ta osoba bira da se nosi sa sopstvenim mesecom je da se potpuno isključi, znači da nestane, dok ima onih koji ostanu, ali su zamrznuti, oni ništa više ne osjećaju. Tako da ponekada naravno mi svi
menjamo načine ponašanja i za svaku osobu postoji dominantan način, ali on ne mora da bude do kraja života dominantan. Smisao svega u vašem životu je da se to promeni. To je ono što je ključno. Ali znači ovo je nešto što može da vam pomogne da radite na svom natalnom mesecu. Znači uopšte pronađite knjige koje se tiču regulacije nervnog sistema, koje se tiču vagus nerva i koje se također tiču rezilijentnosti, to je jako bitno. Sve knjige koje se bave tokom energije, znači ona koju sam spominjala u nekom nedavnom videu koja se zove Flow. Sve što podrazumeva rad na koherenciji srca i mozga, sve što podrazumeva da će se u vašem životu povećati mogućnost da vi osjećate, znači to je jako bitno za natalni mesec. Također ono što je jako važno i što može da vam pomogne, znači mesec mora da se osjeća bezbedno, a to znači da ćemo morati da radimo na prostornoj orijentaciji, znači da osjetimo da smo bezbedni u bilo kom prostoru da se nađemo. Znači ne samo kao ulazim u neku sobu i tu sam, već jednostavno da svoju energiju proširim u toj prostoriji i da se osjetim bezbedno. Rad na mesecu podrazumeva kontakt sa očima. Također ono što podrazumeva da osoba pre nego što nešto kaže, nešto uradi, da prvo primeti u kakvoj je energiji i kakav je osjećaj u njenom telu. I obično je to da ćemo učiti da kažemo nekome razmislit ću, javit ću se, znači da damo sebi vremena i definitivno rad na mesecu podrazumeva ne da vi razmišljate o svom mesecu ili ne da nešto konkretno radite na mesecu, već da možete da osjetite. Definitivno EFT i sve što menja nervne puteve i energiju u njima može ovdje jako da vam pomogne i definitivno su to tehnike koje ću uvek preporučiti kad je rad sa mesecom u pitanju. Ali ključ meseca i njegovog isceljenja je da osjetimo snažne emocije. Znači nije samo poenta osjetiti, nego osjetiti snažne emocije. To je zdrav mesec. Ali te snažne emocije, one moraju da budu uvek povezane sa senzacijama u telu, sa pokretima tela, sa impulsom tela. I to znači da osoba u jednom momentu počinje da ne reaguje na okolinu, na način na koji je reagovala ranije. Više ne tražimo krivicu drugim ljudima, više nismo skloni kritici, znači to su neki rezultati rada na mesecu. Više na stvari koje su nas jako ljutile ne nerviraju, nemamo potrebu da se isključimo, nemamo potrebu da nestanemo i definitivno rad na mesecu podrazumeva da vaš više neće da bude onaj monkey mind koji će da skače sa jedne teme na drugu temu. I definitivno znači to da provodimo više vremena pored vode, da više pijemo vodu, znači to mogu da budu jako korisne stvari za vas. I evo ja sam toliko ovdje dala ideja koje zaista ništa ne traže, znači bukvalno ne traže ništa da sad vi potrošite neki novac, vi to sve već možete da organizujete danas. Ali smisao je kada radimo na mesecu i kada ja s nekim radim tokom konsultacije na mesecu, šta u stvari podrazumeva rad sa mnom na mesecu. Znači vi kod mene prvo dođete na analizu natalne karte i onda kroz konsultacije vidimo, jer neko od vas bi recimo hteo da radi na mesecu, ali možda nije rešenje rad na mesecu, možda se prvo radi na nekim drugim stvarima i to je nešto što ja ipak na osnovu mog iskustva i znanja mogu da ocenim i procenim bolje, ali definitivno rad na mesecu podrazumeva da se nekako neprimetno otvore te teme i uvek je to moment kada smo se u tom nekom zajedničkom radu da se vi osjećate potpuno relaksirano sa mnom, a da ste istovremeno vrlo budni i prijemčivi.
Obično rad na mesecu podrazumeva da ćete vi dobiti neke vežbe koje podrazumevaju duboko disanje, koje podrazumevaju da ćete vi u svom životu kreirati sigurnost, smirenost, da ćete pre svega naći zadovoljstvo jer mesec želi da bude zadovoljen. Obično se primeti tokom konsultacije da se osobi, znači kako smo krenuli i onda na kraju konsultacije njeni mišići na licu su se opustili. Vrlo često osoba će reći nekako bolje čuje, bolje vidi. Vrlo često tokom konsultacije osoba će imati potrebu da stavi ruku na srce. Znači, definitivno postoje ti neki mali znaci da se nešto pomera, da se nešto kreće, ali uvijek kažem, nije smisao da tražimo da li nešto funkcioniše. Za vas, ako ste vi negde došli da vam neko pomogne, to sigurno za vas funkcioniše. Ima mnogo knjiga koje mogu da vam pomognu, znači neke koje su najdostupnije i najjednostavnije i gde ne morate ništa znati ni o čemu bukvalno, znači to su one čuvene knjige Louise Hay, gde uvijek imate i neke vežbe i zadatke i koje mnogo mogu da vam pomognu da razumete psihosomatiku. Naravno da otići na analizu koja podrazumeva znači sve što je Jung pričao i pisao, to može svakako da vam bude korisno, ali gledajte da će vama biti potrebno, znači nije smisao kao idem sada kod nekog psihologa jednom nedeljno ili koliko puta mesečno na neku analizu i kao to je to. Znači vi ćete morati svakog dana da radite sa svojim mesecom. Ja uvijek kažem, tretiraj svoj mesec kao da je jedna mala beba sa kojom ti živiš. Znači tu malu bebu nećeš sigurno ostaviti nedelju dana da je gladna, da je prljava, da je rasplakana, da leži negde na podu. Znači mi svaki dan moramo da se bavimo svojim natalnim mesecom i jednostavno mnogi će primetiti da njihovo kretanje se menja kada počinju da rade sa mesecom. Znači telo je nekako uzemljenije, stabilnije, mirnije. Znači ljudi koji se tresu, koji onako imaju neke vrlo onako pravolinijske pokrete, koji jako brzo hodaju, oni imaju problem sa mesecom. I mnogi će primetiti da je meni kvalitet glasa drugačiji u ovom videu, zato što ja sad nastupam, bukvalno nastupam da kao mesec, jer ja sad u ovom videu sam baš mesec. Ali rad na mesecu podrazumeva pre svega znači facijalnu ekspresiju. Rad na mesecu znači ne može preko telefona da se obavi, ja moram da vas vidim, vi morate da vidite mene i moram jednostavno da imam uvid u to kako se vaše telo ponaša tokom astrološke konsultacije. Definitivno, znači svako od nas radi na svom mesecu i na jedan preneseni način kroz partnerske odnose i veze, znači ljude koje biramo da budu u našem životu ili da ne budu u našem životu, nekada se tako radi na mesecu, ali gledajte da za većinu ljudi, znači ovo je nešto što podrazumeva jedan duži rad, znači da se vi priviknete i to će podrazumevati momente kada je jako teško, momente kada deluje da jednostavno vam je gore, da bi onda bilo bolje, jer mi moramo da prvo uđemo u taj mrak, moramo da uđemo u dubinu da bi mogli da izbijemo na svetlo. Znači ako smo samo na nekoj površini, pa mislim meni to nikad nije bilo zanimljivo, tako da se time ni ne bavim. Ono što također može da vam pomogne, znači kao što sam rekla, ako imate kućnog ljubimca, vreme provedeno sa njim, također znači ako imate nekog prijatelja, poznanika, rodbinu koji imaju malu bebu, nekako se ponudite da malo budete više vremena sa tom bebom, da vidite kako reagujete na to. Znači neko u stvari neće moći da sluša plač bebe, neće moći da jednostavno se bavi svim tim stvarima, da budu u toj okolini, jer je problem njegova unutrašnja beba. Tako da gledajte također kad se radi na isceljenju meseca, znači muzika će vam biti jako korisna, pogotovo pesme koje nekako bude tu vašu dušu, bilo potreba da plačete, bilo potreba da vrištite. Kad radimo na mesecu moramo da budemo jako oprezni sa kakvim ljudima stupamo u kontakte, kakvi su to kontakti, znači da li se ja nakon nekog kontakta osjećam kao da je moj nervni sistem potpuno poludeo ili se osjećam vrlo regulisano. Također ono što podrazumeva rad na mesecu je da ćemo morati
da komuniciramo kako se osjećamo. Znači ne može više ono kao neću reći nekome da mi ovo ne prija ili da mi se ovo ne sviđa. Znači dajte sebi vremena da toliko upoznate sebe, da se toliko osjećate sigurno u sebi da možete da kažete to što osjećate. Onima koji imaju natalne trigone sekstile naravno da će ovo biti lakše i naravno da će mnogo brže doći do nekih pozitivnih rezultata, ali opet uvek kažem, ako ste dobili nešto što je izazovno u natalnoj karti, to je zato što mogućnost transformacije je mnogo dublja i mnogo veća u odnosu na sve ove druge ljude. Tako da rad na mesecu će uvek podrazumevati trenutke ekstremne katarze, nakon koga ćete se možda odmah osjećati bolje. Naravno, nekad rad na mesecu podrazumeva i neka ozbiljna zdravstvena stanja, to onda nikad nije put da se ide kod astrologa, znači mora da se ide kod lekara koji je zadužen za to, jer uopšte znači u telesnim tečnostima i naravno ako osoba ima problem sa žlezdama ili sa hormonima ili jednostavno ako je sklona nekom zavisnom načinu života i ponašanja, da onda znači ne može samo da ode kod astrologa, mora da ode kod ljudi koji će pomoći i da ima stvari čitav tim ljudi koji će pomoći. Ali opet vi u ovom životu imate odgovornost, imate samo jedan život i treba da ga živite zaista odgovorno. Tako da ono što bih da kažem za kraj, mi kreiramo svoje iskustva. Ne znači da je moralo da bude ovako. Na kom mestu da se sad vi nalazite u svom životu, nemojte sebe ograničavati time što ćete smatrati da nikad nećete nešto isceliti. Ima puno različitih energetskih mogućnosti vašeg života. Vi možete živjeti svoju natalnu kartu iz niske energije, visoke energije, srednje energije. Možete potpuno da prevaziđete svoju natalnu kartu. Ali ono što vozi vašu natalnu kartu je vaše ponašanje. Jer mi ako ne promenimo ponašanje, džabe tranziti, džabe planete, jednostavno poenta je da promenimo svoje ponašanje. Tako da ako vam je potrebna moja pomoć, možete uvijek da mi pišete i ja ću vrlo rado sve ono znanje koje sam stekla u radu sa klijentima i pre svega sve ono što je meni pomoglo da ja iscelim svoj natalni mesec, ja ću vrlo rado to podeliti sa vama. Ono što je definitivno negde poziv da shvatite ovo predavanje kao jednu ideju da život može da bude drugačiji i da vaš mesec ne mora više da bude gladan, može da bude vrlo emocionalno zadovoljen, prepun predivnih osjećanja i prepun uverenja da čak i kad je teško da ćete vi naći put. To je ono što vam želim. Ako je ovo bio prvi video koji ste slušali na mom kanalu, dobrodošli. Moje ime je Maja i ja sam vaš vodič kroz svetove i univerzume. Puno vas pozdravljam. Ćao!